Gospodine Petroviću, zahvaljujući dobrim igrama došli smo u situaciju da možemo sebi damo oduška i da se malo zabavljamo, a i da to budu utakmice koje, eto, moramo da odigramo. Pa dobro, stvarno smo puno kvalitetnija ekipa od ove ekipe Zdravlja koja je inače nekompletna došla na bez 2-3 igrača, došla na ovaj meč. Mislim da smo rutinski odradili ovu utakmicu i da jednostavno imamo ka cilju da ne izgubimo nijedno još do kraja, da triumfalno završimo sezon. Biće vremena za analize. Nišlije, pretpostavljam da su digli ruke, da ne razmišljaju, da može čudo da se dogodi. Ne može, jednostavno nema šanse i ovaj raspored do kraja nam nekako, da kažem, ide na ruku. U principu, evo, na 14. pobjeda za redom. Svaki raspored je dobar kada se dobija. Mislim da smo ste ove dve zadnje utakmice pre ove završili sezon. Kažem, bit će vreme za analizu, ali ovako sad na prvu loptu. Šta je odlučilo ovo prvenstvo? Pa ja mislim jedna dobra fizička priprema. Dobra fizička priprema gde smo uglavnom ritmom lomili protivnika. Došli smo do jedne dobre atmosfere, dobro smo se spremili i u ovoj pauzi. Dobro to odradili, momci su to odradili kako treba. Ja i ovom priliku mi se zahvaljujem i čestitam na dobrim igrama. Mislim da smo imali najkvalitetniji sastav na kraju. Pretpostavljam će biti trenutka za prave čestitke. Ja vam se zahvaljujem za sve ovo što ste doneli pirotskom sportu, pirotskoj košarci i sigurno ćemo jedva čekati da krene ta druga liga koju čekamo dugo. Hvala na čestitkama. Ja se nadam da imamo puno vremena, da imamo dobre ljude u upravi, da grad stoji za nas i da možemo da napravimo dobru priču. Danas je sve bilo dobro. Radnički 5-0. Vi ostvarujete cilj, dakle, idemo pravim putem. Pa ja se nadam da ćemo izgurati i mi. Čestitam. Hvala.